Ima sličnosti puno. Kad oni razgovaraju, ona njihovo osjećaj što ima, to čisto tipično indijsko. Zanatlije su dobre, muzičari su dobro, Indusi su poznati trgovci i oni to u svojim genima ima to. Sličnosti su u tim, da kažem pravo muzički, u tim harmoničnim melodijama i sličnosti su u tome da se uvek peva o seti, peva se o stvarima koje su možda zaboravljene. Peva se o emocijama. Kao što imamo mi ovde, kultura življenja, kultura bitisanja i najveća stvar što smo uzeli, svako od nas je uzeo po jedan deo življenja od naroda većinskog gde živi. Danas spremam hranu ovde koja je mnogo začini. Na Indiji koristi, indijska hrana koristi mnogo začini. Način spremanja je ostao isti, ali način spremanja nije isti u mirođijima, u mirođijama i ovim začinima koji smo mi totalno izgubili. Namaste.